Znači to je nešto što mi je što se tiče podataka važno. I sad ako nastavimo priču o podacima, što takođe vidim kad radim na programu i vidim puno grupa koje prolaze i puno ljudi iz različitih sektora, različitih veličina organizacija, jeste ta vrsta komunikacije u stvari koja sada treba da objedini razumevanje poslovanja, razumevanje podataka i prezentovanje predloga koje mi imamo za rešavanje problema. I sad i tu imam primer kako to može da funkcioniše. Naprimer, opet davno pre, ja mislim, 10 godina imali smo jednu studiju slučaja, zato sad mogu da je prepričam pošto je bilo davno. Studija slučaja se ticala jednog britanskog hotelskog lanca i ono što se dobije u studiji slučaja su sada podaci o broju zaposlenih po kategorijama, pa sad pošto je hotelski lanac imamo podatke o sad 10 hotela, podaci o apsentizmu u smislu broj dana koji je izgubljen zbog apsentizma u prethodne 2 godine, pa je onda bio breakdown apsentizma u smislu koji su tipovi apsentizma, šta su razlozi zašto su ljudi odsustvovali, opet sa brojem slučajeva, da li su to bila bolovanja, hitan slučaj, problem s prevozom, nisam mogao da dođem, zaboravio sam da radim smenu, znači to su sada razne kategorije, vi imate brojčana stanja, znači tako je bilo, imali smo statistike, zvanične statističke podatke za UK u smislu troškova apsentizma, nivoa apsentizma, vrsta apsentizma, da se uradi neka vrsta benchmarkinga. I sada, znači vežbamo rad sa podacima, vežbamo u stvari ukrštanje i pravljenje zaključaka na osnovu tih podataka. I dobro, ljudi rade u grupama i stvarno to se uradi vrlo lepo kada se fokusiraju. Za kratko vreme vi vidite da možete da iznedrite stvarno neke dobre uvide i dobre ideje kako ti problemi da se reše. Ali onda zadatak da se prezentuje, da se spremi prezentacija predloga za sada neke korake koje treba preduzeti, da se spremi prezentacija za top management. I opet to je ono što vidim da imamo, da se u samoj prezentaciji ljudi fokusiraju na samu analizu, same podatke, da pokažu šta su otkrili, šta su videli, da pokažu tabele i sve to, detalje u stvari analize, a ono što mi tražimo i što hoćemo i gde možemo najviše efekta da imamo je da krenemo od toga šta nam je šira slika i šta je ono što management tim zanima. U ovom slučaju, da kažemo, ako uzmemo situaciju koju imamo na tržištu, koja je takva da imamo 2 važna hotelska lanca, jedan iz Nemačke, jedan iz Francuske, koji nam ulaze na tržište, da imamo podatke da investitor iz Azije kupuje male hotele, male porodične hotele u Britaniji i on planira da napravi svoj lanac hotela, uzimajući u obzir da nam je niska nezaposlenost, da je nezaposlenost 5%, da imamo podatke o padu broja noćenja u Britaniji, mi ne možemo da dozvolimo u stvari da imamo u toj situaciji gde jača konkurencija, smanjuje se potražnja za našim uslugama, mi ne smemo sebi da dozvolimo da imamo zaposlene koji su nemotivisani, neangažovani, na šta se apsentizam u ovom slučaju odnosio. I apsentizam često bude slika i prilika nivoa angažovanja i nivoa motivisanosti. Ne mora bude samo to, ali u ovom slučaju jeste. Znači, to je ono od čega krećemo. Ovo se dešava i u tom kontekstu je apsentizam važan zato što on znači to i to. I kažemo, mi ne možemo sebi da dozvolimo takvu situaciju zato što to direktno utiče na kvalitet usluge koju pružamo u ovim uslovima. Povećava nam jako trošak poslovanja u uslovima u kojima moramo vrlo da budemo obazrivi na koji način ćemo upravljati svojim resursima, jer je situacija takva da će nas stežu sa svih strana. I treća stvar, naši zaposleni, tako nemotivisani, nelojalni, će za 50 funti veću platu preći kod konkurencije, a vi nemate odakle ljude da izvlačite zato što je nezaposlenost niska. Da. To je nekako postavka
I onda naš predlog je 1, 2, 3 vrlo kratko, jer to će postići 1, 2, 3, a ti predlozi su rezultat naše analize i evo možemo da vam pokažemo detalje analize. Ali taj mi je deo bio zanimljiv. Svi u stvari, to je onako, Nemanja je o tome pričao, jer mi kad uzmemo nešto da radimo, mi se time bavimo, imam utisak da je neko drugi u našoj glavi i valjda zato što smo se time toliko dugo bavili, razvijemo emotivni odnos i onda se bavimo detaljima, podacima, pokazujemo neke grafikone, a menadžmentu to ništa ne znači. Tako da taj način kako ćemo prezentovati te podatke u kontekstu onoga što menadžment zanima, to mi je apsolutno prostor za rad, a koji u stvari kombinuje business acumen, rad sa podacima i prezentovanje. U stvari, i pričali smo i o data storytellingu i na to se oslanja, ali prosto neka osnovna pravila prezentacije. To mi je recimo baš te 3 ključne stvari su mi važne.